Smatraju vas jednim od najboljih promotera srpskog jezika. Kako gledate na to? Pa znate šta, ja srpski jezik stvarno smatram svojom drugom otadžbinom. Zapravo, to je neka vrsta prostora u kome se ja najlepše osjećam. Kao neko igralište, kao neki zabavni park, kao ne znam koji još lep epitet da smislim. U svakom slučaju, sačuvao sam, to mi je i doktor Jerotić potvrdio, eksplicitno rekao je da je Ljubivoj Ršumović sačuvao u sebi, kaže, onog homo ludensa, dete spremno uvek na igru. I ja doktoru Jerotiću naravno verujem. Jer ja mislim da je igra u osnovi svekolikog stvaralaštva. Slažem se. E sad, igrati se u jeziku, to je na neki način i zadatak nas pesnika, i ne samo pesnika, nego književnika uopšte, da između ostalog i bogatimo jezik, smišljajući nove relacije među rečima, među pojmovima i tako dalje. Na kraju krajeva, poezija je, to je Isidora Sekulić rekla, poezija je cvet svakog jezika. Tako da, poezija ima upravo tu neku, da ne kažem, osobinu, ali lepu stranu da joj je dozvoljeno da igrajući se stvara na neki način lepotu i tom lepotom bogati sam književni jezik. Ono što je Desanka Maksimović učinila za srpski jezik, to je zaista nenadmašno. Pominjem nju zato što je ona takođe u sebi sačuvala to dete, da, uvek spremno na igru do kraja života. Baš sam u više vaših intervjua i emisijama o vama slušala, baš o tom detetu, o vama, i drago mi da je tako. I slažem se sa vama. Ja lično imam neko dete u sebi koje još uvek mašta i igra se. Pa to je dobro, da, jer zašto pominjemo dete? Zato što taj imperativ igre je usađen u sve mladunce, ne samo da. Naše mladunce, nego i životinske mladunce. Jer šta je igra u krajnjoj liniji? To je Bog, ili možemo to nazvati prirodom, ili kako hoćemo. To je usađeno da se pripremimo za ozbiljan život. Ali ne samo da se pripremimo, nego da kroz igru osvajamo svet, osvajamo pojmove, osvajamo relacije između stvari i ljudi, životinja i biljaka, drveća i uopšte. E sad, to igralište za mene je srpski jezik. Ima li šta lepše, sad ja postavljam pitanje vama, nego kad ja recimo ujutro se probudim, ja svako jutro pišem po jednu pesmu. Naravno, nisu to uvek neke pesme genijalne, ali posle 2 meseca ja uzmem ponovo pa ih pročitam, pa one pesme koje prepoznam ja odmah bacim, ali one koje me iznenade, kao da ih ja nisam napisao, njih zadržavam. E sad, ta radost da sam ja napisao, stvorio nešto što do tada nije postojalo prosto, to je veličanstven osjećaj. I to svaki put to osjećam kad osjetim da sam napisao dobru pesmu, dobar zapis, dobru priču, dobar roman, dramu, bilo šta. Pa moram da kažem, pošto se ja pomalo bavim pisanjem, razmišljam na isti način. Pa eto, to je to. Dobro je da pogađam, znači, neku univerzalnu, neku emociju, da to nije samo moje. Šta ova republička akcija Negujmo srpski jezik znači za decu koja su ovde rođena i stvaraju u stranoj sredini? Pa pretpostavljam da bi trebalo bi pitati možda i decu kako se osjećaju oni u susretu sa nama, eventualno šta su zapamtili, malo sa njima porazgovarati. Ja bih voleo da to
nastavnici njihovi urade sa njima, a i uradit će, verujem, hoće. Ne znam da li deca ne moraju odmah da razumeju šta srpski jezik znači za njih, ali ako im se govori pa se ponovi još jednom pa još jednom, njima će ipak ostati u svesti da je taj srpski jezik jedan od jezika, lepih jezika za komunikaciju. Moja unuka Marina sad odjednom počela da uči koreanski. Koreanski jezik, baš onako, rekao bi čovjek, bizarno, ali sad kad razmislim, pa zašto da ne? Evo, naša ambasadorka zna japanski. Da. ja sam dobio jedan časopis, stoji moja fotografija i naravno japanski tekst svuda okolo. Ja to često gledam kao neko čudo. Prosto mi žao što ne mogu, što ne umem ja to da prevedem, da im šta to piše. A to je Kajoko, ona naša snajka, naša Yamasaki, ona pravila razgovor povodom Bukvara dečjih prava. Ja nisam znao, ona mi je to rekla, da se kod njih u japanskoj poezija ne rimuje uopšte. Ja sam njoj onako, ona htjela moj Bukvar dečjih prava da prevede na japanski. Ja kažem, Kajo, to će, dosta teško je prevoditi te moje neke kovanice i neke, i tako. Kaže, ne, rime. Kaže, ne, kod nas nema rima. Dobro, svaki jezik ima neku svoju specifičnost. Naravno, za mene je naš jezik, srpski jezik, najbolji. Najlepši. Najbolji. I milo mi je, zaista mi je drago što je najzad jedan ministar kulture došao da nešto konkretno uradi, a ne da ide pa se slika pored muzeja i pušta neki sat, kao dok istekne to vreme ovaj muzej će biti biti otvoren. Evo, prošlo troduplo više vremena, satovi, oni crkli više ne rade. Ministar otišao u zaborav. A što je najcrnje, muzej i dalje ne radi. Recite mi, pod pitanje na ovo pitanje moje, da li ste stekli utisak na osnovu ovog kratkog kontakta sa decom, da naša deca ovde znaju naš jezik? Znaju onoliko koliko znaju. Ja ponekad, može to i jeretički da zvuči, ja ponekad kažem, naročito u Nemačku kad odem, pa se oni malo ljute što ja to govorim. Ja kažem, reci, morate nemački jezik naučiti perfektno. Živeće to ovde bez obzira koliko živite. I kad ne budete živjeli ovde, trebaće vam nemački jezik. A sad iskoristite priliku kad se ovde naučite perfektno nemački jezik. A što, zar to nije lepo? Na meni kao pesniku jeste, naravno, ja im kažem da je i naš srpski jezik lep i da moraju da znaju jezik kojim su njihove dede, babe, prababe govorile, jezik na kom je Zmaj pisao i Duško Radović i tako dalje. Ali naravno moraju da znaju jezik sredine u kojoj žive. Ja sam grdio Moša Odalovića jednom, on je živeo dole u Prištini, na Kosovu. Ja otišao dole u jednom kafiću, stalno pogledaju nas neki momci, pričaju na albanskom nešto. A stalno ovako gledaju nas, pa smeškaju se i nešto govore. Ja pitam Mošu, o čemu pričaju? Kaže, ne znam. Kaže, ne misliš valjda da se učim taj ciganski njihov jezik? Kaže, momčilo bre, živiš među njima. Pa kako te ne intrigira bre da naučiš, ako ništa, da znaš da li te olajavaju, da li te psuju majku ili šta pričaju, bre. Znaš tako. Tako da ta neka rigidnost me uvek nervira. Tačno je ono, ne znam ko je to rekao, da koliko jezika znaš, toliko ljudi vrediš. Da. Ono što sam ja čula od nekih ranijih vaših kolega, da tako kažem, koje su imala kontakt sa našom decom ovde, je jedan kompliment da deca u Švajcarskoj mnogo bolje govore srpski jezik od druge dece u dijaspori. Da.
Pa verovatno, to je dobro, pa to... Pa ja onda kad sam bio u Ciriku, to sam naravno video, to sam primetio. To znači da je, ne znam ni sam, da je kvalitetniji taj nastavnički kadar, recimo, jedna od stvari. Druga od stvari, u Švajcarsku je ipak odlazio jedan profil ljudi, intelektualaca, više nego u Nemačku. U Nemačku su baš išli onako gastarbajteri, oni iz sela i radnici, oni arbajteri. Prosta radna snaga koja nije imala. Drugo je kad su roditelji intelektualci, pa onda i oni potpomognu da deca to bolje da, znaju. Da, su porodici govore srpski jezik, što se danas, bar kod ovih mladih roditelja, vidim da ima dosta koji se trude i rade na tome da se u kući govori srpski jezik. Moje sledeće pitanje je da li ova akcija na neki način pokazuje da je srpski jezik pomalo bio zapostavljen i da ga nismo u dovoljnoj meri zaštitili? Pa nije malo zapostavljen, nego je naružen, u velikoj meri je naružen. Tako da, mislim, ja ponekad onako iz nekog inata uzmem fotoaparat pa slikam ulice Beogradske sa tim reklamama i firmama na engleskom i na ovome. Mislim, to je ta neka pokondirenost kojoj mi podležemo. Mogu misliti kad neki seljak dođe u Beograd pa gleda ona na engleskom jeziku, ono, jedva zna i srpski šta znači, a još na engleskom. Za koga se to radi i zašto se to radi? To je jedna vrsta primitivizma kolektivnog. Mi Srbi smo prilično primitivan narod. Ili samo poricanje. Pa sad, moguće, ja ne znam, možda nije lepo da tako to generališem, ali tako, imamo neke rupe u mentalitetu koje ne možemo godinama da zakrpimo. Baš tako. I poslednje pitanje s kojim bih završila ovaj naš razgovor je: kakvi su vam utisci, pričali smo, već smo malo predodinuli tu temu, druženje sa đacima? Pa dobro, sa đacima uvek je lepo. Sad oni naravno izdrže pola sata, 40 minuta, onda počnu da se vrpolje i to. Pa i to je sve u redu, mislim. Tako da je meni jači utisak ova odrasla publika koja je bila spremna tako na saradnju, pa su fino ustali da slušaju dečju himnu, što je lepo takođe. Kako da kažem, deca se naravno ugledaju na roditelje. Ja mislim da je najuspešnija vaspitanja ličnim primerom. I čak je dobro što su dosta knjiga kupili, jer ja mislim da deca koja rastu uz knjige, sa knjigama, od malih nogu, fasciniraju se knjigom, ta fascinacija će ostati za ceo život. I sad ne moraju oni biti književnici ili, ne znam, profesori svi, nek budu obični radnici, ali će voleti knjigu, što je velika stvar. Onako jer fascinacija iz detinjstva, to je na kraju krajeva, ne pričam ja to, mogu da pričam iz ličnog iskustva, ali ne pričam, recimo, iskustvo Nikole Tesle. On se fascinirao elektricitetom igrajući se sa svojom mačkom. Milujući je po leđima, on je to i priznao. On nije znao šta znače te varnice koje sevaju dok on miluje mačku, ali garantovano u njemu je ostala ta fascinacija i on je morao otkriti tu tajnu toga i taj fenomen, šta znači. A znamo šta je uradio, koliko je dobra za ceo svet napravio. Ja vam se zahvaljujem u ime redakcije Radija Mladost, u moje lično ime. Hvala vam što ste došli. Hvala vam.